saopštenju policije navedeno je da je veća grupa mladića u alkoholisanom stanju vikanjem i glasnom pesmom narušavala javni red i mir. 2, 5, 7, 9, već kod pijemo, poši smo. I lepše gledamo, već kod pijemo, poši smo. I lepše gledamo, da nas Evo stigla ekipa. Momci rade kod crnci. Vidite ih. Spremaju šator. Svak svojega, ne? Rade cure, slikaj što cure rade. Evo imamo i cure, vidite. Se ne boš utrudila preveč. Ajde, čevapi 5 eura porcija. Piletina! 5 eura, piletina 4, hleb 3, 20 eura. Piletina 4, za tebe 5, ako može. Kaj ti praviš? Piletina U nulju stari. je začinjena stari Idrija. Ocjena bi bila, koliko? 9? 9? Ja ću reći 9,9. Aha, lahko še nekaj dodam. Prelepa žirija, ne? Pogledajte si to. Vse možne točke, vse. Menim, da... Štrliven. Ja, ma hlačke so v stilu, hlačke. Od kjer živali je to pizdarija? Mene, ker je bil za paso. Ja. A vrti ne. Daj, dvali mu šaku jednu oko zubiju, bit će dobro i on i ovaj drugi jebe mu. Etko Igi, ne? Ti nam nisi pokazao Šaku u zube, ne? Ja, gate, ja? Zelo lepo, zelo lepo. Šaku po zubima i gotovo, ja. I ovaj drugi i ovaj treći. Šta je, dečki? Ste smestili? Čekaj, kaj snemaš? Ma ne. Kaj ćem snemat na srećem, ona? Molje biondo, čekaj, ne biondo. Ni vredna mojega pogleda zonta. Mamma mia, che pupe! Red Light District je tlele zonta, da znaš. U stanom stanju, vikanjem i glasnom pesmom narušavala javni red i mir, to smo mi. Gledaj, pa mi tu je malo svača. Je ti Jelić kao gledaš kartu, ali kaj? Ej, Cvetković, mona. Če boste Jelića poslušali, boste končali u Tunguzi, mona, če boste njega poslušali. Jelić, ti kao gledaš kartu. Čuješ, plili pa. Opet. Kada smo polili? A vidiš, kaj sam nego? Gremo do Čankova. Kam? Sve do neba na ulicu Ortake, je tako treba. Dignite ruke, sve do neba na ulicu Ortake, je tako treba. Dignite ruke, sve do neba na ulicu Ortake, je tako treba. U saopštenju policije navedeno je da je veća grupa mladića u alkoholisanom stanju vikanjem i glasnom pesmom narušavala javni red i mir.